ništa, sve je super. Uzela ne, šalim se, aj, šta sad, mislim, već, ovaj, kad se priča, a ništa, došla opet do neke naše dečije ovaj, svađice. Uzela mi krompir ispred nosa i ja se naljutio. Da. Pomfrit tamo pržila i ja došao. Ne, nego su došli ponovo ovi, tako, znaš, što gledaju sa strane ko šta radi. I onda standardno meni prilaze, e, znaš, Anđelo sa ovom i onom. Šta? I... Evo, ajde, s kojom ovom? A, ništa, mogu ja da objasnim, ajde, pošto ona nije bila tu. Evo, ali sad učinu prvo šta su njoj rekli, pa da se zanima kako dođe do svađe. Ajde. Obično dođe tako što tri osobe standardno priđu kroz šalu kao nešto nabace, meni naravno više preko glave 5 mjeseci. Da je on sa nekom, sa ovom onom, u ovom slučaju je to bila Marijana. Pozvi Marijana, znači ni na kraj pameti uopšte da nešto ima, se znaje da je to bilo... A šta je bilo oni, kaos, Marijana, šta? Pričaju, prošetaju, eno, šta? Eno kao tvoj Anđelo sa Marijanom Blej. Jo, gledam, znam da se oni ne druže, nema...